Posebno ovde na Balkanu postoje podeljena mišljenja u smislu mi imamo taj crno-beli splitting rascep, kao što ima dete u svojoj razvojnoj fazi, da gleda crno i belo, pa mu je razvojni zadatak da počne da vidi da između crnog i belog ima 50 nijansi sivog. Znači, mi vidimo na, brak, vezu, neverstvo kao mi smo monogamna bića i kao takva trebamo ostati, ili mi imamo pravo da menjamo partnere, da flertujemo, da radimo što god hoćemo i to je veoma normalno. Današnja tranzicija, današnja, ova Sodoma i Gomora, što ja stalno želim da kažem, je dovela u toj fazi da ljudi više ne znaju šta je moral, šta je etika, šta je vrednost. Međutim, opet kažem, ne možemo partnera koji je varao i koji je počinio neverstvo sloviti kao grešnik, grešnica ili kao psihopata, psihopatka. Ovo je veoma kompleksna tema i nikad nije kriv samo jedan partner. Za tango su uvek potrebni dvoje. Znači, prevaru ne možemo posmatrati pravolinijski. Razumeti prevaru ne znači opravdati. Opet kažem, prevara je subjektivna. Neko će se osjećati da je prevario samim tim što je odgovorio na poruku nekom muškarcu, koji u tom momentu mu se možda zasviđao ili je ta osoba bila u nekoj fazi ranjivosti pa je prihvatila tu korespondenciju. Neko će smatrati da je neverstvo počinio samim tim što je izgledao neki porno film, pornografiju. Znači, opet je to, da li me shvatate koja je to dubina i suština svega ovoga što pričam? Nije to samo tako da pokažemo na nekoga prstom i da ga osudimo. Ne, to ima veliku suštinu i dubinu i niko ne radi neverstvo slučajno. Mora postojati uzrok, mora postojati posle toga i posledica, naravno, ali bitno je da se uđe u dubinu. Osvem kad se priča o nekim dijagnozama, to je već sasvim druga problematika.